Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Moj gost večeras je poslednji put bio u studiju televizije Stara Pazova u julu mesecu, kada smo pričali o tadašnjim uslovima na putevima Srbije. A evo sada je idealan trenutak, zimski su meseci, da vidimo šta je to novo kada je reč o bezbednosti u saobraćaju. I naravno komentarisat ćemo i ove saobraćajne nezgode koje su se dogodile tokom praznika. Moj gost večeras, gospodin Damir Okanović, direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja. Dobroveče, dobrodošli drugi put. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, odmah na početku da krenemo od, da kažemo ovako, nekih loših vesti koje su nas sačekale za vreme praznika, ali negde čini mi se i ceo decembar je bio takav. Imali smo stvarno katastrofalne saobraćajne nezgode i oba puta autobusi su bili nekako u, da kažem, u epicentru ovih dešavanja. Pa evo da prokomentarišemo ovo što se dogodila. Znači, reč je pružnom prelazu tako kod Jagodine i imamo ovu drugu kod Kruševca koja se dogodila pre par dana gde je stvarno stradalo dvoje mladih ljudi. Imamo neretke saobraćajne nezgode u kojima učestvuju autobusi. Svakako će sud dati konačnu reč ko je napravio propust, odnosno ko je kriv za sve te nezgode i za Kruševac, i za Niš, i za Leskovac. Međutim, neki moj utisak jeste da su profesionalni vozači u pojedinim momentima prilično opušteni. Dakle, to je onaj stav, ja sam iskusan, ja sam prošao ovim putem 1000, 2000 puta, ja znam svaki kamenčić na ovom putu i zbog toga ja mogu da vozim i malo brže. Nema veze da li je sneg, nema veze da li je magla. Pri tome ja vozim velikim, teškim vozilom i ja sam prilično bezbedan. Dakle, upravo jedan takav stav je jako opasan i zbog toga se dešava i da vozači autobusa izazovu teške saobraćajne nezgode. Videli smo šta se dogodilo kod Niša, videli smo na snimku da vozač neposredno pre nailaska na pružni prelaz uopšte nije pogledao ni levo ni desno, da je izgledao prilično samouvereno i baš tako u smislu ja poznajem ovu trasu i čak i nema razloga da ja gledam da li nailazi voz. Dakle, to nije dozvoljeno. Dakle, koliko god da ste iskusan vozač, koliko god da poznate neku trasu, vi prosto morate da pratite saobraćajnu situaciju. Dešava se da prođete 1000 puta jednom trasom, 1000 prvi put će se nešto promeniti, da li će to biti izmenjen režim rada semafora ili će biti neki radovi na putu. U svakom slučaju, dakle, ne smete da vozite po principu autopilota, već svaki put morate da se usredsredite na saobraćaj i da pratite saobraćajnu situaciju. Interesantno da je voz bio nov, što znači automatski, ili tako da je kočni sistem bio takođe ispravan. Dakle, ovde negde već kao laici možemo da zaključimo da jeste autobus zapravo taj koji je bio kriv u ovoj situaciji. Generalno, kažem, sud je taj koji će donati poslednju reč, ali u svakom slučaju problem jeste što vozači automobila ne razumiju baš kako to izgleda upravljati vozom, kako to izgleda upravljati autobusom, upravljati kamionom sa prikolicom, upravljati tramvajem. Ako pričamo recimo o šinskim vozilima u Beogradu, vozači misle da vozač tramvaja može da koči podjednako kao vozač automobila. Ne može. Pa ne može, u zavisnosti od tipa tramvaja, da li je Švajcarac, da li je Španac, da li je Češki tramvaj. Ali ne može vozač tramvaja tako brzo da preuzme kočenje. I onda se dešava recimo da vozač automobila, po znacima navoda, i seče tramvaj sa idejom da će vozač tramvaja usporiti i da će mu omogućiti da recimo automobil skrene, međutim dođe do sudara i kada vozač automobila izađe i kaže pa što nisi kočio, vozač tramvaja mu kaže pa čoveče, ne mogu ja da kočim tako kao što ti možda kočiš automobilom. Vozači ne shvataju recimo šta znači upravljati kamionom gde vi imate mnogo mrtvih uglova, nemate preglednost kao automobilu. Sve o svemu, ako pričamo o pružnim prelazima, vozači valjda misle ako voz nađe da će on moći da se zustavi kao da je u pitanju Jugo ili Stojadin. Ne može. Prosto ne može. Dakle, zaustani put voza je, kako kažu inženjeri, od 700 metara pa naviš. Dakle, ne može mašinovođa i kad vidi da će se nešto desiti, njemu treba jako puno vremena i jako puno prostora da zaustavi kompoziciju. I automobilima, ono, gledaju levo desno kao pa neće, nema ga još, neće još neći i onda u tom trenutku se desi. Gledajte, mi imamo prilično problem sa pružnim prelazima. Neki će reći da to je decenijski problem. Veliki broj prelaza nije obezbeđen rampama. Tačno. Ali mi imamo veliki broj prelaza koji su obezbeđeni rampama, ali su te rampe izgubile svaki smisao. Zašto? Imate rampe koje se spuste, vi onda čekate 10-20 minuta da nađe voz, onda on nađe i rampa se podigne. Postavlja se pitanje, pa dobro, da li je moralo to
da vi zaustavite saobraćaj na 10 ili 20 minuta dok prođe voz koji ukupno prolazi 30 sekundi. A druga stvar, dešava se da se spusti rampa, vi čekate 10 minuta, onda se rampa podigne, voza nije ni bilo. I šta se dešava? Dešava se da ljudi gube poverenje u te branike i polubranike i da onda samo inicijativno donesu odluku da prođu i kad je rampa spuštena, onda se dešava i tragedija. Onda sa druge strane se dešava da vi nađete rampa stoji uspravno, vi krenete kad ona evo ga voz. Pa čekajte, šta će nam rampa ako ta rampa ne radi, ako nije ispravna? Ok, železnica ima neku internu proceduru kada je pružni prelaz pokvaran, odnosno kada je rampa pokvarana da voz mora da se zaustavi, da zvučni signal i sve ostalo. Ali dešava se da mašinovođa nema informaciju da je pružni prelaz pokvaren i dešava se do naletanja na vozila gde su vozači uredno, to sa pravom, držali da voza nema jer je rampa podinuta. Nije sve do železnice, nije sve do vozača. Imamo veliki problem sa, prosto rečeno, lopovima, sa banditima koji idu uništavaju, koji kradu pružnu opremu. Imate ljude koji prosto neki svoj bes, neki svoje frustracije iskale na pružnim prelazima i zbog toga železnice trpe jako veliku materijalnu štetu. Sa druge strane, policija kad otkrije o kom se radi, relativno su blage kazne i na taj način vi praktično šaljete poruku ljudima da ukoliko polome ili ukradu nešto na pružnom prelazu, da neće imati neke teže posledice. A koliko su vremenski uslovi ovde otežavajući faktor? Meni se čini da se podjednako dešavaju te nezgode u vezi sa pružnim prelazima i kada su letnji meseci, ne samo zima. Jako ste dobro primetili to. Inače, po zakonu o bezbednosti saobraćaja, na svakom pružnom prelazu mora postojati, prosto rečeno, semafor. Na svakom pružnom prelazu morate imati svetlosnu signalizaciju koja najavljuje nailazak voza. Pritom, napominjem, na svakom prelazu gde je takozvani savremen kolovozni zastor, ne na zemljanim putevima, ali ako je u pitanju asfalt, ako je u pitanju beton, ako je u pitanju kocka, tu mora postojati semafor. Zašto? Pa baš zbog toga što može da se desi da recimo bude gusta magla i da vi ne možete da vidite nailazak voza. Toga nema. Zašto? Ne znam, to morate pitati ljude iz železničke infrastrukture, ali zakon je vrlo jasan. Od 2009. godine to tako piše u zakonu i zakon se mora poštovati. Ako neko smatra da zakon je dobar, neka pokrene inicijativu da se zakon promeni, ali u zakonu tako stoji. I vrlo bitna stvar, ne možemo prihvatiti tezu da prosto u neki sistem nije dugo ulagano i nije bilo novca, pa sada je dozvoljeno da se tu prave određene greške i da zbog toga ljudi ginu. Gledajte, ako vi od vozača sa punim pravom tražite da kad dođe na tehnički pregled ima pneumatike sa određenom dubinom šara, da ima ispravne kočnice, da ima ispravnu signalizaciju, pa imate puno pravo da to tražite i kada su u pitanju pružni prelazi i kada su u pitanju autobusa javnog prevoza. Dakle, ne možemo da kažemo građanin mora da nađe pare da mu automobil bude ispravan, ne zanima nas odakle, a da vam tamo neko iz železnice dođe i kaže, ja, znate li, mi nemamo novca, mi imamo problem sa parama, nije ulagano godinama i slično. Prosto, znači, nije prihvatljivo da bilo ko u saobraćaju pogine iz bilo kog razloga. Znači, moramo biti bezbedni, moramo se ponašati u skladu sa zakonom i tu nema rasprave. Još jedna stvar koja se tiče pružnih prelaza jesu i pešaci koji preskaču prugu tu da im je bliže, ne znam, prave neke prečice, desi se i da, recimo, oni stradaju. Pa dešava se, u svakom slučaju mislim da treba preduzeti mere da i ti vozovi budu malo uočljiviji. Pretrčavanje pruge. Neki lokomotive izgledaju tako kao da ih je Vojska Srbije spremala za neka borbena dejstva. Dakle, potpuno su nevidljivi, neočljivi. To su nekad bile crvene lokomotive gde je farba potpuno matirala, gde su onako prilično... Dakle, vreme odradilo svoje i onda je takvu lokomotivu teško očiti. Dakle, ja se nadam da će ministarstvo saobraćaja i da će Železnice Srbije preduzeti mere da te lokomotive same po sebi budu učljivije, da ih mnogo lakše učavaju i pešaci i vozači dronskih vozila koji prelaze preko pružnog prelaza. Pomenuli smo na početku i saobraćajnu nezgodu koja se desila kod Kruševca gde je stradalo dvoje mladih ljudi, reč je o automobilu, je li tako, koji se sudario sa autobusom i sada nikad se ne govori tu o odgovornosti putara, recimo. To je jedan moment koji se zaboravlja ovako kada se izveštava o takvim nezgodama, a i njihova je odgovornost tu. Svakako, zakon je tu vrlo jasan. Dakle, upravljač puta mora preduzeti mere da se saobraćaj na javnom putu odvija nesmetano i bezbedno. Sa druge strane,
kada postoje neki uslovi na kolovozu, vozač nema prava da to zanemari. Mm-hmm. Dakle, jedna je recimo situacija kada vi idete nekim putem 100 km i na 101. km nađete na 2 metra leda. I onda zbog tih 2 metra leda vi sletite sa puta. Dakle, to je nešto što vozač zaista nije imao razloga da očekuje, to je za vozača nešto iznenadno i neočekivano. Ali sa druge strane, ako je ceo put, znači dužine od 10-20 km pod snegom, ukoliko se nazire led ispod, ne možemo onda reći, sada su putari krivi. Dakle, definitivno su putari trebali da održavaju to nije sporno. Ali sa druge strane, za vozača to ne može da predstavlja iznenađenje. Ponavljam, problem je što se mnogi profesionalni vozači, pa i vozači autobusa, ponašaju vrlo samouvereno i smatraju da oni ne mogu napraviti grešku koja nekog može skupo koštati. Vidjet ćemo šta se dogodilo u Kruševcu, ali ta tragedija pokazuje, nažalost, svu tu težinu koja se dešava u saobraćaju. Gledajte, imamo bolesti, imamo razne nesrećne slučajeve gde ljudi stradaju, gde ljudi gube život, ali retko ćete gde naći, osim u ratnim dejstvima, dakle u minodovskim uslovima, se retko dešavaju tragedije tog tipa. Dakle, gledajte ovako, poginuli su mladi ljudi koji su trebali da postanu otac i majka, nisu stigli da postanu. Dete se rodilo, daj Bože da dete preživi. To dete neće moći da slavi rođendan svoj u životu, jer je na taj dan poginuo njegov otac. To dete neće upoznati svog oca i majku. Odrastaće potpuno drugačije od druge dece. Celog života, znači do kraja života će dete osjećati posledice tog nečeg što je trajalo nekoliko sekundi. Neko je tu pogrešio. Znači, nije taj događaj u Kruševcu, odnosno kod Junisa, posledica neke neočekivane, nadprirodne, neobjašnjive sile. Neko je pogrešio. Da li vozač autobusa, da li putar, ali neko je pogrešio. A to dete, ako daj Bože preživi... Ako je suviše rano, jutro, tako da moguće da je tu neka... Tina, ali neko je pogrešio. A ta greška, kogod je pogrešio, ili ako je više njih pogrešalo, će to dete trpeti celog života. Dakle, dvoje mladih ljudi više nema, oni nisu dočekali da vide svoje dete, a to dete, daj Bože da preživi, neće dočekati i neće vidjeti svoje roditelje. Deca tog deteta neću nikad upoznati babu i dedu. Znači, to je strašno. I zbog toga, ajde, pre nego što sednete u automobil, pre nego što izađete, nemojte razmišljati, neće to meni da se desi. Pa, gledajte, može da vam se desi, ali da biste sprečili mogućnost da se to desi, vežite pojas napred, vežite pojas i na zadnjem sedištu, makar to nikad u životu niste uradili. Vežite ga pozadi. Nemojte dozvoliti da vam dete u vozilu bude neosigurano. Dakle, morate koristiti dečje sedište ili ga vezati poslije. Nemojte reći, pa to niko ne radi, upazuj što bih ja to radio. Nemojte tako razmišljati, jer nikad se ne zna šta može da se dogodi. A posebno ako imate trudnu ženu u automobilu, onda... Apsolutno, evo da iskoristimo, to ste dobro pomenuli. Dakle, i trudnice su obavezne da vežu pojas, i to mnogo više, zbog čega? Zato što taj pojas ne čuva jedan, nego dva života. Dakle, ukoliko trudnica nije vezana pojasem, pa dođe do čelnog sudara ili do prevrtanja, velike su šanse ne samo da strada trudnica, već i plod, odnosno dete u stomaku. Trudnice vezuju pojas ako su podmakli trudnoći tako što donji deo pojasa postave ispod stomaka, a gornji deo postave tako da ide iznad stomaka i u tom slučaju zaista ne bi trebalo da imaju nikakvog problema što se tiče trudnoće, a u slučaju saobraćajne nezgode, posebno čelnog sudara, taj pojas štiti i majku i dete. Eto, o tome se isto malo govori, tako da odlično što smo i to pomenuli. Ono što sam htjela da vas pitam za još jednu saobraćajnu nezgodu koja se dogodila u oktobru, tada ste vi onako baš apelovali na sve vozače, poslali ste onako vrlo jaku poruku da kaže aman, držite odstojanje. Znam da su svi taj tweet nešto delili u to vrijeme i dobro je to što vi konstantno ste u ovoj komunikaciji sa građanima, ali u ovom slučaju je bilo u tom trenutku, kažem, 27, tako povrijeđenih 7 je poginulo. To je stvarno bila jedna velika tragedija isto. Gledajte ovako, koliko god da ste u ovom poslu i šta god da ste videli, nikad te emocije ne mogu da nestanu. Uh-huh. Taj tweet sam napisao u trenutku kada sam sa ekipom RTS-a trebao da se uključim sa nadvožnjaka iznad autoputa. Dakle, baš tim povodom. I dok sam čekao, posmatrao sam ponašanje vozača na autoputu.
Velika verovatnoća da je toj tragediji dole što se desila između Jagodine i Ćuprije velikim delom doprinulo to što vozači nisu držali odstojanje. A onda gledam ljude na autoputu dole dok čekam da snimimo prilog i ljudi koji se kreću 70, 80, 90 km na čas, a voze na 5 metara odstojanje jedan od drugog. To je strašno. Dakle, to je zaista neshvatljivo i nezamislivo zbog čega se ljudi tako ponašaju. I zato sam napisao, aman, držite odstojanje. Bilo je vreme da neko jednom tako se obrati ovaj građanima. Pa gledajte, znači, to jutro su izginuli ljudi. I to objavljuju svi mediji. A onda neko sedne u automobil koji sve to čuo i vozi autoputem 100 na sat i drži odstojanje 5 metara od ovoga ispred sebe. Pa znate vi šta možete uraditi kad vam je odstojanje 5 metara? Ne možete ništa. Dakle, bezbedno odstojanje svuda pa i na autoputu jeste najmanje pola od brzine. Dakle, ako idete 100 km na čas, bezbedno odstojanje je 50. A vi vozite na 5 metara. Dakle, oni samo što, oni, vi nećete stići ni da vidite stop svetlo, vi ćete već biti zakucani u zadnji deo tog vozila ispred. Dakle, to je strašno, to je opasno. Na kraju krajeva, to je nevaspitano da se nekom toliko približite u toku vožnje. Sad postavlja se pitanje, dobro, šta treba još da se desi da bi se ljudi opametili? 7 mrtvih, 27 povređenih u toku prepodneva, a popodne ljudi voze sa idejom da je to sasvim normalno i uopšte ne razmišljaju o tome što se desilo u toku dana između Jagodine i Ćuprije. I kakav je onda konačan izveštaj? Evo, vi ste nam doneli podatke za, pretpostavljam, 2018. je li tako? Prema podacima Uprave saobraćajne policije na teritoriji Stare Pazove u toku 2018. godine troje poginulo. Jedan pešak, jedan biciklista i jedno lice koje je bilo u automobilu. Inače, za prethodnih 6 godina ukupno na teritoriji Stare Pazove 32 poginulih. A kakav je, ovako kada govorimo o Srbiji, kakva je situacija? Pa, statistika još uvijek nije zaokružena, čeka se 31. januar, ali otprilike ćemo biti na cifri od 550 poginulih. To je jedan strašna brojka. To je manje nego od 2017. godine. Da, to sam pitam, odnosno prethodno. Imaćemo znači, otprilike 5%. Ima tendenciju smanjenja. Ima tendenciju smanjenja, ali ne možete imati 550 mrtvih i reći pa to je sjajno. Ne, to nije sjajno. Dakle, jedan mrtav je tragedija. Vlada Republike Srbije 2015. godine usvojila strategiju bezbednosti saobraćaja na putevima gde je jedan od osnovnih ciljeva da 2020. godine imate najviše 365 poginulih. Da li ćemo uspjeti da ostvarimo taj cilj i strategije? Ne. Imamo i cilj da najkasnije 2020. godine ne bude ni jedno poginulo dete saobraćajnim nezgodama. Ni tu, nažalost, nismo blizu cilja. Da li smo preduzeli sve što smo mogli? Pa mislim da nismo. Dakle, ima i dalje puno prostora da se smanji broj poginulih, da se smanji broj saobraćajnih nezgoda, ali mislim da definitivno moramo da promenimo neke stavove. Potrebno mi mnogo više preventivnih kampanja, dakle potrebno je da nam televizija, novine, internet bruje od kampanje za bezbedno saobraćaj. To vrlo, vrlo jasne i eksplicitne kampanje, dakle kampanje za pojas, za brzinu, za mobilni telefon, za alkohol, za motocikle. Moramo ljudima da menjamo svest, jer očigledno ta svest i dalje nije na potrebnom nivou. I kako sada ubediti ljude da ne koriste letnje gume tokom zimskih meseci? To je ovako jedna česta pojava. Pa ti na problem, kaže, baš me briga. Problem broj jedan, neće to meni da se desi. Ljudi imaju neku ideju da to neće njima da se desi i kažu, dobro, letnje gume nema veze, ali neće to meni da se desi. A onda se desi i onda se hvati za glavu. Prosto upotreba letnjih guma u ovakvim vremenskim uslovima se teško može opisati, ajde kažem, nekim pristojnim rečima. Dakle, nemate pravo to da radite, osim što ugrožavate sebe, ugrožavate sve one koji vam idu u susret, sve ostale ljude oko vas. Druga stvar, treba da znate ukoliko su vam skupe zimski gume, ukoliko prosto ne želite da date određen novac za zimski gume, treba da znate da ukoliko dođe do saobraćajne nezgode zbog toga što niste imali zimske gume, pa ste, na primjer, prešli na levu stranu kolovoza ili sleteli sa puta, u tom slučaju, pošto se vozilo bez zimskih pneumatika tretira kao tehnički neispravno vozilo, sva šteta koja je nastala u predmetnoj saobraćajnoj nezgodi biće isplaćena od strane osiguranja. Dakle, pređete na levu stranu, ubijete vozača, teško povredite suvozača, lakše povređen on je iza i slično.
Porodica poginulog će naplatiti naknadu za bol, ovo što je teško povređeno naplatit će svoje povrede, naplatit će i onaj pozadi i štetu na vozilo će takođe neko naplatiti, a onda će osiguranje kad svu tu štetu plati potraživati to od vas kao vozača tehnički neispravnog vozila, a takođe i od vlasnika ako vlasnik nije bio za volan. Dakle, to što ste imali letnje pneumatike može da vas košta bukvalno milion evra koliko može da iznosi, recimo, šteta ako, na primjer, autobus učestvuje u saobraćajnoj nesreći. Dakle, nemojte to raditi. I sad niko se ne plaši tolikih kazni, čim i dalje se voze ove, sa letnjim gumama. Pa, to ljudi je malo nejasno. Se plašali, gledajte. Su to tako male kazne? Pa, možda su male kazne za to ako nemate letnje pneumatike, ali ponavljam, ukoliko dođe do saobraćajne nezgode, onda se radi o iznosima takvim da bukvalno morate da prodate kuću, traktor, kamion i sve što imate da biste isplatili štetu osiguranju i da ne isplatite ne tad, nego vam osiguranje skida od plate narednih 10, 20, 30 godina. Evo, pošto pričamo dalje o izmeni svesti, da pređemo i na sledeći moment, a to je korišćenje telefona, slušanje muzike dok se vozi. Isto važi i za pešake. Ja bih da pričamo i o vozačima i o pešacima, zato što sam i bila prisutna pre par dana na pešačkom prelazu gde se prosto ne zaustavljaju vozači. Iako je zeleno svetlo, iako je pešački prelaz, ne, oni prolaze i desilo se da za malo je falilo eto, da udara čoveka na... a isto tako i pešaci koji pretrčavaju van pešačkog, ali postoje, jel da, neke, to sam htjela da vas pitam, pešački prelazi koji nisu obeleženi, a gde pešak može da pređe. Da li postoje tako? Ajmo ovako, znači... Eto, to su sve negde jedno po jedno ide. Po zakonu je kolovoz definisan kao površina namenjena za kretanje vozila. E sad, imate neke izuzetke, a to je recimo obeleženi pešački prelaz, je deo kolovoza koji je namenjen prvenstveno za prelazak pešaka. Dakle, pešak na pešačkom prelazu ima prvenstvo prolaza, ali i dalje to deo kolovoza. Dakle, pešak na kolovozu je gost, jer to nije njegova teritorija. Njegova teritorija je trotoar ili pešačka staza. Kolovoz pripada automobilima. Dakle, pešak koji ima prednost na pešačkom prelazu, ipak mora da bude svestan toga da je gost. Dakle, ne možete doći kod nekoga u kuću, otvoriti vrata i reći, ja došao. Morate da se najavite, da kucnete, da proverite da li domaćin možda nije u nekom neprikladnom izdanju i onda da uđete. Naravno, domaćin je dužan da vas pusti, zato što imate pravo ulaza i pravo prvenstva. Isto tako je u saobraćaju. Dakle, ne možete izlaziti na kolovoz, pa makar to bio pešački prelaz, nenajavljeno, iznenada i tako da napravite problem vozačima. Dakle, vi ste kao pešak po zakonu dužni da se uverite da možete bezbedno da stupite na obeleženi pešački prelaz. Zatim, kada prelazite taj pešački prelaz, na njemu ne možete da se zadržavate. Na njemu nemate pravo da prelazite ukusu. Dakle, dužni ste da ga pređete najkraćim putem. Ponavljam, vi ste tu gost, vrlo uvaženi, cenjen gost, ali ste gost. Naravno, automobil je dužan da vas propusti i ukoliko dođe do sudara vozila i pešaka, izvesno je da će vozač biti odgovoran i da će vozač ići u zatvor ako su u pitanju teške posledice. Ali nemojte da smetnete s uma da ćete ipak vi kao pešak najgore proći. Dakle, nemojte isterivati to vaše pravo prelaska preko pešačkog prelaza ukoliko vidite da vozač ne može ili nema nameru da vas propusti. Znači, moramo da pazimo i tu. Apsolutno, dakle, ako... pešaci nisu oslobođeni obaveze da spaze na sebe dok prelaze kolovoz. Ponavljam, pešaci imaju prednost. Apsolutno imaju prednost. I vozači su dužni da ih propuste. Ali ako dođe do sudara vozila pešaka, vozač će možda u zatvor, ali će pešak u bolnicu ili na groblje. Dakle, jako je problematična situacija kad vas udari tona i po metala, i kad tu nastupi jako teške povrede. Ovo je priča o pešačkom prelazu. Ako pričamo o situacijama van pešačkog prelaza, imate pravo da pređete kolovoz ako na 100 metara ili manje nema pešačkog prelaza, nadvožnjaka ili podvožnjaka. Ali u tom slučaju prednost imaju vozila. Dakle, da, smete da pređete, ali pošto propustite sva ostala vozila. Dakle, vozač nije dužan da vas propusti ukoliko niste na pešačkom prelazu. A vozač uvek nas očekuje na pešačkom, pa zato pitam da li i ako imam pravo da pređem, mogu da budem, dakle, ipak u opasnosti. Da, ali, kažem, znači, bitno je da se uverite da je vozač vas video. S druge strane, imate pešačke prelaze gde je jako mali trotoar i gde vi možete, recimo, da istrčite na pešački prelaz. Nemate pravo da istrčite na pešački prelaz gde je vozač nimao ni pola sekunde da vas vidi i onda kažete, ali vozač je trebao da me propusti. A u trenutku kad ste vi izletali na pešački prelaz, vozilo bilo 3 metra od pešačkog prelaza.
to nije okej. Okay. Dakle, vozač, odnosno treba najaviti vozaču svoj prelazak pešačkog prelaza. Dakle, potrudite se da vas vozač uoči i da vidite nameru vozača da se zaustavi, da vas propusti. Ako se krećete kolovozom, znači ne pričamo o prelasku, nego o kretanju kolovoza, po zakonu ste dužni da se krećete levom stranom kolovoza na putova naselja, osim u slučaju nekih posebnih okolnosti ako je leva strana opasnija, prosto rečeno, od desne strane. Međutim, naša je preporuka, ako ste već prinuđeni da se krećete kolovozom, bez obzira da li je naselje ili ne, idite levom stranom. Zašto? Pa prosto da vi vidite vozilo koje ide ka vama i da vozač može lakše da uoči vas, naročito u noćnim uslovima. Što se tiče mobilnog telefona, on dosta glavobolje zadaje svima nama u saobraćaju u poslednje vreme, međutim, telefon može biti jako koristan. Molimo pešake, ako je noć, ako je smanjena vidljivost, označite sebe telefonom, dakle upalite blic na telefonu i držite blic ispred sebe da vas vide vozači nalazećih vozila. Mm-hmm. Upalite ekran ako nemate blic. Sve to pomaže da vas vozač bolje vidi. I skrećem pažnju pešacima, naročito je opasna i problematična situacija ako pričamo o noćnim uslovima vožnje, kada se pešak nalazi bukvalno između dva automobila. Dakle, jedan automobil ide vama od napred, a drugi ide od pozadi. Zašto je to opasno? Zato što ta dva vozača zbog svetala mnogo teže opažuju vas. Dakle, jednog vozača zaslepljuju svetlo od drugog i obrnuto, bez obzira što su oborena, i u takvoj situaciji oni vas mnogo teže opažuju. Dakle, ako se krećete kolovozom, vidite da je jedan iza, to jest ispred, drugi iza vas, potrudite se što više da se sklonite bezbedno u stranu, da ne bi došlo do onoga što niko ne žele. Tu može i garderoba da bude problem, recimo kape tokom zime kada se ljudi okreću, gledaju levo desno, oni ne mogu zapravo da vide automobile. Apsolutno, i u tom smislu poseban apel vozačima da razumiju situaciju. Dakle, pešaci imaju vunene kape, imaju krzane kapuljače, mnogo teže i čuju nailazak vozila i opažaju, znači mnogo teže vide nailazak vozila. Zbog toga, molim vozače, kada vidite nekog pešaka koji stoji i sprema se da pređe kolovoz, a vidite da ima kapuljaču, pretpostavite da vas on ne vidi. Ovo naročito ako su u pitanju deca. I ovo što ste pomenuli, garderobu, vrlo važna stvar. Trudite se da budete što uočljivi. Dakle, naši stari sugrađani, naročito ako su u žalosti, nose crnu garderobu. Kad imate crno, tamno sivo na sebi, jako ste neočljivi. Ali evo, da zamolimo bar roditelje kada su u pitanju deca. Gledajte da deci kupujete odeću, obuću, ranac, patike, kišobran, kabanicu u jarkim bojama. Dakle, nije bitno da li se jakna uklapa sa patikama, nije bitno da li se ranac uklapa sa jaknom, bitno je da vaše dete bude što uočljivije. Dakle, neka se to ništa ne uklapa jedno sa drugim, ali bitno da vaše dete bude što uočljivije, jer je onda što bezbednije. Pogotovo, molim vas, vodite računa, dragi roditelji, o onim malim detaljima koji odbijaju svetlost. Dakle, to su one svetlo-sive aplikacije koje reflektuju svetlost. Pogotovo je dobro da deca to imaju na patikama. Zašto? Zato što u noćnim uslovima prvo što vozilo osvetli na pešaku jesu stopala. Pa onda se polako snop svetla diže ka gore i glave ona koja je poslednja osvetljena. Dakle, molim vas, trudite se da deca budu što očljivija i idealno bi bilo da na patikama imaju te male materije, odnosno aplikacije koje odbijaju svetlost i zahvaljujući kojima vozač može vrlo lako i brzo doći vaše dete. Imam samo još jedno pitanje za kraj, to je da li će biti pooštravanja kazni za vožnju u alkoholisanom stanju? Pa kazne su u aprilu već dosta pooštrane. Gledajte, znači za preko 2 promila vi morate ići u zatvor od 30 do 60 dana i još na sve to platiti od 130 do 150 hiljada dinara i još ćete ostati najmanje 9 meseci bez dozvole. To je jako velika kazna. Već sa ako imate preko 1,2 promila, osim što ćete biti zadržani na treženju, sledi vam kazna od 100 do 120 hiljada plus 8 meseci zabrane. Znači, jako su pooštrene kazne, međutim... Ali čini se da nikad nije dovoljno, jer uvek imamo problem sa... Imamo, ali gledajte, ako otprilike kad izvršimo analizu onih najtežih prekršioca u smislu oni koji su imali veliku količinu alkohola, vidjet ćemo da u velikom broju slučajeva se radi o povratnicima, dakle o ljudima koji to nije prvi put i bojim se da su u pitanju ljudi koji generalno imaju problem s alkoholom. Dakle, to su očigledno alkoholičari. Imenom, to očigledno kaću kazne. Pa ima, gledajte, ima ljudi koji nemaju, koji odu u zatvor, koji osvože sve to, ali prosto oni su ovisnici o alkoholu, alkoholičari su i
i to je jače od njih. A sa druge strane, mi smo uspeli dosta da smanjimo broj alkoholisanih vozača. Popričajte sa taksistima, vidjet ćete da ljudi mnogo više petak uveče, subeta uveče, kada se izlazi, mnogo se češće zove taksi. Imate i ove agencije koje imaju opciju da vozač dođe po vaš automobil pa s vašim automobilom vrati. Dakle, sve to nekako zaživjelo, ljudi mnogo više računa, vode o tome, ali ostali su nam, dakle, oni koji zaista imaju problem s alkoholom i mislim da ćemo to morati da rešavamo tako što će sudovi izricati i zaštitne mere obaveznog lečenja alkoholičara, a boga mi i da se ide na trajno oduzimanje vozačke dozvole zbog neispunjavanja zdravstvenih uslova. A što raditi sa pešacima koji prelaze u alkoholisanom stanju, pa i to je jedan od uzroka zašto se dogodi sad već jedan uzgod? Jeste. Povećanje svesti. Dakle, ne možemo se osloniti samo na kazne. Kazne imaju neki efekat, ali ograničenog dometa. Znači u porodici i u škole, pa? Porodica, porodica, škola, dakle moramo da radimo sa decom i u vrtićima i u osnovnim školama i u srednjim školama, a sa nama odraslima moramo sprovoditi vrlo jake i mogu da kažem brutalne kampanje. Dakle, ne možete imati nekoga koji ima 50 godina, ko 30 godina vozi, ko 30 godina ne veže pojas. Ne možete mu sada reći apelujemo na vas, vežite pojas. On će da kaže, jes, baš me briga, nikad ga u životu nisam vezao, neću ni sad, šta će mi? Ne, morate onako što se kaže da ga udarite po mozgu, da mu vrlo plastično objasnite šta se dešava ukoliko nema vezan pojas, da mu objasnite da to može da se desi i njemu, bez obzira što se 30 godina nije desilo, i onda će taj čovjek posle 30 godina reći, uf, možda ipak treba da vežem pojas i to ću da radim. Hvala puno što ste bili gost televizije Stara Pazova ponovo i hvala na sjajnim savjetima. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.